barra. És a nista lesz, mert... Nem, ó, neću moći ani on. Ti mene posjećaš na moju sestru. To što ona može naći u kući i to što ona može iskopati u kupatilu, to niko na svijet ne može. Ona meni nađe sjenku iz 43. godine. Koji? Evo, ja mi obratno sam jednu. Ujedala sam skroz. Ne, nego je užasno sve geto. I on palako. Ovaj šport nije realno. Pa ja sam pretarala, malo stavila. Hoću mi iz jednu penjeru. Ja bi se ni ne ostavila, zato što lukaš. Da! A, brate, sad. Nima šanse. Nije odvratno. Odvratno. Vidla dlaku. Nije, nije. Nije zbog vaša. A, ne volim vegetu, ne volim ja da jedem. Pa zato što ne mogu. Pa nisam vidjela. Ko je stavio? Stavila si vegetu odak? Da. Užasno je. Užasno je. Eto ti jedi. Jedi. Što kakve veze ima, ne mrzim vegetu. Hoćeš ti malo? Probala sam, brat. Jebo me pas kad sam stavila. Glupa čarulja. Gove sve. Sad je brati Što? Ne voliš vegetu, što stavljaš, bre? Pa znaš da je ne volim. Pa što stavljaš? Zar ti ja dao nisam sam? Pa zato što nisam znao da nema soje, jer nema soli već 2 mjeseca u kući. Ima soli, brate, već mjesec dana u kući. Nema, ja sam prekidan tražila, nije bilo, pa sam morala vegetu da stavljam. Jebala vas so, nije bila pred 2 nedelje, brate. Šta stavljaš? Dobro, pusti me, bre, u pičku, materiju nervozno sam. Voli me kući, da veš ti kao sam. Niko kriči, sama si pala sebi legenda. Ko ti je krivo? Isperi. Ne, već su pojeli, ne. Neću. Ne. Neće biti sira onda, brate. Gde je logika? Ne, ne jedu mi se. Zato što mi se ne jedu. Makarone su sira. Da, jela su mi se mnogo makarone sa sirom. Gde ideš? Ajde, ajde, udari, ajde, udari, drugu ruku, ne, suče nam ovo. Pa što me nerviraš, brate? Koje si kupila i uštekala u tamo rehabilitaciju. Ma ne jedi ako ti bi se davati nekako. Niko ti nije kriv, brate. Ti si mi rekao što da sam. Ja sam najgora. Najgora sam. Ako si ti prišnjima jebala, a so? Nisu ti oni kriv što ti nisi pogledala. Moli se me pitaš da ima soli. Juče sam ti rekao da ima soli. Sam ti juče da ima soli.
Ti i tvoje izdrkavanje, brate, večito. Sad ti jedeš da jaš, ne znaš ti se ne, sad, da bi se sad ja očala loša što ti jedeš, što ti nećeš da jedeš, evo. Ne mogu, hvala, ne, stvarno, izvini što se deram na tebe, na oko sam se izemirala, sam loša sam i gladna sam, neću, neću da jedem ništa. Nemoj ti histeriši, nek sad ću da je pojedem sa korom. Ajde, ovako si bolestno. Histeriši, ajde, histeriši. Namerno odvodim njoj, sipam sebi vegetu. Znam da ne voliš vegetu. Nisam znala da nema so. Ima so. Valjda nisam znala da ima so. Ima so. Pitaš me. Juče sam me pitala i rekao sam ti da ima so. Sad ti pravi pirinač sa soli. Ne, sjećam se, brate. Što plačeš sad? A što me nerviraš ti? Ja te nerviram. Ti svaki put drkaš na tebe. Ja se ne drkam na tebe. Pusti me, ja se deram za sebe. Znači, niko te ne drkaš. Ti se drkaš na sve druge, ne možeš. Ti da jedeš i ti tamo u sobu. Neću da jedem, evo, nek jede kuže. Znači se da se izdraš na mene i da se tu vileniš. Ja se izdram na tebe, si ti normalna žena. Šta pričaš ti? Pa ja sam se drala na tamo, na samu sebe, ne na tebe se nisam drala. Ne, pa si njima jebala vas so. Pa šta te ne vigaš, šta ja pričam njima? Pa zato što nema drugo. Pa ko si ti? Šta ti meni pričaš o tom priču? Ko si ti meni tata? Ko si ti? Šta si ti meni? Ti si našao da pravdu da iz kome ja treba što da pričam, ajde bre. Ti ide, kaži cel to napušite mi se one stvari. Ljudi, se blamiraš, molim. Ti se blamiraš, bre, večito. Napušavaš ceo stoj, ti me ne pričaš što ću o nekom da pričam. Alo, alo, hoćeš svađu sa mnom? Skloni se. Hoćeš svađu sa mnom? Skloni se, bre. Hoćeš svađu sa mnom? Ne. Ha? Neću. Hoćeš svađu sa mnom, brate? Neću, svađu. Prekini. Evo, svađamo se, ajde. Ajde, svađamo se. Prekini, što da radiš? Ajde. Prekini. Šta sam ja kriv sad? Ništa. Ništa, uzmi da jedeš i skloni se. Neću da je, boli me kurac, ima za makaroni za sve. Stalo do makarona. Si razmažena, bre. Jesam razmažena. Dobro jutro. To je jedino što možeš da kažeš za mene, koji svi ovi ljudi ovde. Ha? Evo ti jedi, imate pođu. Neće polomiti ruku, samo je pomerio dušak. Ali ima neko bilo kakvu maramicu, lažnu, običnu, bilo šta? Ja znam da si gladna. Ti kažeš. Zašto znam da si gladna? Ja tebi ne tetam jaje da bi se ti osjećala kao kad tebi titram jaje da bi ti prebacivao. Se jelo, bože, cijelu emisiju sam zamišljala kako jedu makarone, sve, šta god. Ja, pa sad mašti, sad uđi na Instagram i gledaj slike makarona sa sirom. I listaj, eto.
nisam gladan. Neću. Uzet ću tebe, mama. Neću. Te, dajte mi, molim vas, produkcija, štrik jedan s obis. Ali što deblji. Što duže visim. Kakav si ti retan, majko mila. Ja. Anabela, kuku, majko, šta mi dade? Svađaj se oko toga.